Predstava Zaboravljen imaće svoju premijeru u Beogradu u subotu, iako je prvo trebalo da bude odigrana u Njujorku. Predstava je odložena, ali će i u Americi ipak imati prilike da je vide. Reč je o komadu koji govori o ženama koje su ostavile dubok trag u srpskoj istoriji. Gošće jutra su Katarina Radivojević i Ana Franić, koje su u toj predstavi. Da, saznaćemo. Dobro jutro, dobrodošle. Ja već rekao dobar dan, meni je... Dobro, kako god, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, dobro jutro, izvolite. Jeste li uspjeli da se naspavate, generalne probe završene, ili ih nije ni bilo zbog svega što se desilo? Pa ne, još uvek sve traje, da. U subotu je premijera, mi sad direktno idemo na probu odavde, imamo duple probe. Ali, eto, nećemo da se žalimo, zato što pravimo jednu divnu stvar i imaćemo odličnu predstavu. Katarina, ko su zaboravljene, pardon, žene? Pa evo, ja igram Milevu Einstein, druge dve su Vaja Dujović igra Nadeždu Petrović, Sonja Kovačević igra Milunku Savić, evo, Ana će o svojoj Jeleni... Ja igram Jelenu Lozanić-Fortinga, jednu vrlo zanimljivu ženu koja je možda i najmanje poznata uopšte ljudima u Srbiji i našim gledalcima, što je veoma žalosno. Ona je bila ćerka akademika Sime Lozanića. Bila je, što bi se reklo, bogataška ćerka, a opredelila se da nekako ceo svoj život posveti u stvari borbi za svoj narod, pogotovo u Prvom svetskom ratu, za lobiranje van zemlje. Udala se za jednog izuzetno bogatog čoveka, Amerikanca, Johna Fortingama, koji je prepoznao i podržao njenu borbu i dao tada za vreme Prvog svetskog rata Srbiji pomoć u vrednosti 3 tadašnja njena budžeta. Mi, recimo, tog čoveka skoro da ne znamo, taj čovek nema ni ulicu u ovoj zemlji, umro je od tuge, ni spomenik, umro je od tuge, kasnije smo mu posle rata sve oduzeli, a ona je nastavila da pomaže Srbiji u Drugom svetskom ratu, ali u znak protesta zbog tretmana prosto koji je prošao njen suprug, je odlučila da uskrati svojoj ćerki, odnosno njihovoj ćerki, mogućnost da govori srpskim jezikom. Odličan je naziv predstave Zaboravljene i to jesu žene koje jesu zaboravljene. Realno, makoliko mi sada govorili kako je važno da to znamo, ne znamo i ne zna se definitivno dovoljno o opštoj kulturi. Odakle ideje uopšte da se napravi ovako nešto? Da li iz ovog mog pitanja ide i odgovor ili... Pa eto, mislim, ja ne volim da ispada da se ja sad ističem u prvi plan, ali pre svega, kad sam došla da radim u konzulatu u Njujorku, mi smo obeležavali 100 godina od Velikog rata i događaji su bili svaki događaj jednomesečno je bio posvećen jednoj od tih žena. Pa smo imali Nadeždu Petrović, Milunku Savić i onda sam ja odlučila da bi zapravo predstava o njima bila najbolja stvar. Produkciju radi Beo Art Boris Mišković. On je vrlo iskusan pozorišni čovek u Beogradu i predstava je zapravo bila zamišljena da se odigra prvo na Brodvaju i da bude za Ameriku. Međutim, COVID okolnosti su nas sprečile i eto, dobili smo priliku da je napravimo u Beogradu, iskoristimo kreativne resurse, imamo sjajnu rediteljku Mariju Milenković, sjajnog pisca Jelenu Jovanović i Zorku Novković, tako da na neki način, eto, okupila sam ceo taj kreativni tim. I alternacije, također. Imamo i alternacije, da, imat ćemo američku verziju predstave i srpsku verziju predstave. Ja ću dolaziti u Beograd kad budem u mogućnosti da odigram u teatru Vuk. Će biti na redovnom repertoaru. Eto, dođite svi u subotu u Teatar Vuk. U 20 časova je naša premijera i obećavamo jednu sjajnu, vrlo lepu, patriotsku i zapravo predstavu o teškom položaju žena u Srbiji tada, pre 100 godina, a što zapravo da se na neki način ništa nije promenilo. Da. Iako i sama si rekla da je predstava prvobitno namenjena američkoj publici, ali nije loše pokazalo, to jest pokazat će se da nije loše i da mi ovde, upravo zbog te, uslovno rečeno, kulture zaboravljanja, koliko mi znamo generalno o tim ženama, da. Tako je, mi imamo tu i Ruth Farnam, nju smo zaboravili da spomenemo. To je Amerikanka koja je iz Njujorka došla, iz aristokratske porodice i borila se na Solunskom frontu, prešla je sa Srbima Albaniju i napisala je knjigu Nacija na nišanu, gde je zapravo opisala srpski narod u koji se ona zaljubila. Došla je prvo da bude u Balkanskom ratu bolničarka i onda je ostala i postala je jedina žena vojnik Amerikanka u Velikom ratu. Tako da, ovo je malo i priča o srpsko-američkim odnosima. O kojima si ti, Katarina, vrlo pozvana da govoriš, obzirom na to da se baviš očuvanjem, ajde da to tako kažem, a ti ćeš reći preciznije, baviš očuvanjem srpske kulture pri konzularnom odeljenju u Njujorku. Ja sam samo koordinator
koordinator za kulturne aktivnosti. Dobro, izvini, s tom uvom imamo problem cijelo jutro. Ne, muva, muva, da ne misle ljudi. Sada ćemo na kraju kao Tijanić da lupim ovako. Ali delalo da si prilično skromno, kao ja sam samo. Da, ja sam samo, ne bih da se... Pa da preciziramo, pošto se svašta piše, eto, samo da preciziramo. Ja bih ovom prilikom rekla da to što novine lažu, ja ih tužim i nije istina to što je pisalo meni i da mi je tolika plata i da mi se plaća stan. Meni stan niko ne plaća. Ona je bila ništa protiv da jeste, ali... Nije istina, samo da preciziramo. To nije istina. Kako je u Njujorku, Katarina? Bio sam pre dve nedelje, nije to isti grad. To je bar bio moj utisak kao ranije. Čini mi se da se desio jedan egzodus, da su mnogi napustili, posebno ta neka mlađa ili srednja generacija. Hoće li se vraćati polako u grad, ti komuniciraš sa tim ljudima. Napustili su jer su stanovi u Njujorku jako skupi, pa im se nije isplatilo tokom COVID-a. Tako je, svi su napustili uglavnom zbog rente. U koroni je zapravo bio taj veliki egzodus te neke srednje generacije o kojoj ja pripadam i srednjeg sloja društva. Oni su ili se vratili u svoje delove Amerike odakle su, ili su svi otišli, oni to kažu upstate New York, gde su jeftinije rente, gde mogu da žive u prirodi. I struktura ljudi se promenila. Prosto grad više nije isti, ali eto, nadamo se da će se vratiti. Ana, ti nisi bila tako daleko, ti si bila u Splitu, ali tako u Hrvatskoj. Više iz privatnih razloga, ali si i tamo glumila u pozorištu. Sada si definitivno u Beogradu ili si i dalje na relaciji? Pa dobro, ja sam definitivno u Beogradu već dve godine. Da, da, da. Sada će skoro dve godine. Ali ti skoro 10 nije bilo? Ne, 7. 7, dobro. 7, sam ove dve godine ovde i eto, mislim, bez obzira na tu nesrećnu koronu koja je definitivno svima promenila živote, opet mogu da se pohvalim nekakvim kontinuitetom za ove dve godine, kako na filmu, tako na televiziji, tako i u pozorištu, opet nekako gde sam stala, tu sam nastavila u sva tri medija i evo, hvala Katarini i Borisu i Mariji Milanko. Hvala tebi, Ana je... Što su me pozvali da radimo ovu predstavu koja je jedno vrlo uzbudljivo iskustvo. Katarina i ja smo koleginice s klase, nismo radile praktično od akademije zajedno. Zapravo, da. Mi me sad reći, to je skoro 20 godina, zato ovako sjajno izgledamo, vi ne biste verovali. To je tačno. Ali, eto, da pomenemo, Katarina je pomenula Vaju i Sonju. Kada Sonja i Katarina budu u Americi, njih ovde menjaju, znači Katarinu menja mlada glumica Lenka Petrović, divna, a Sonju Nina Nešković, mlada, ali vrlo poznata, ja mislim, našim gledalcima. Tako da, ovo je bilo jedno vrlo lepo iskustvo, onako žensko iskustvo, izuzev našeg dragog drugara i kolege Pere Đurđevića, koji je radio i muziku za ovu predstavu i koji sa nama je zajedno na sceni i svira. On je bio jedini muškarac uz producenta Borisa Miškovića, koji ima ukupno broj projekta. Katarina, evo Jana kaže sada ti si tu, premijere u subotu. Koji su planovi za naredni period? Koliko ćeš nam biti ovde? Retko te vidimo i zaista se obradujemo kada čujemo da želiš da nam dođeš u goste, da čujemo sve što ima. Nisam ti to rekao reda radi kad smo se čuli. Da, zaista. A da, ti si me zvao. Ja sam, da. Pa evo, mislim, mi moramo da nastavimo život predstave i ja se zapravo vraćam u Njujork da je pripremim sa alternacijama tamo dok mi je sve još sveže u glavi. Ali u svakom slučaju imam i premijeru Nečiste krvi filma gde igram jednu od glavnih ženskih uloga pored Anđele Jovanović i Dragana Bjelogrlića. Tako da, eto, bit će jedno radno, vrlo angažovano leto. Jel ti nedostaje to? Znam da si pričala, skoro sam gledao jednu emisiju koju si gostovala i rekla si da ti u nekom trenutku svega bilo preko glave. Bila si u ranim 20-im, posle Zone Zamfirove, Lavirinta, Pljačke Trećeg Rajha i tako dalje. Popularnost ogromna i onda si samo želela da pobigneš. Ali ti sad nedostaje, ali sad kada si takođe mlada, u 40-im, želiš da se malo vratiš. Da prosto više radiš ovde, da. Pa uvek prija rad na maternjem jeziku i ja sam pre svega po evokaciji glumica, tako da kao glumica ne bi evo smišljala ovakve projekte i radila predstave da ta glumica u meni ne čuči i uvek želi nekako da izađe i da radi koliko god da je, a iskreno, evo to i Ana i ja znamo, Ana je puno igrala na televiziji i filmu, koliko je nama ipak lakše igrati na televiziji i na filmu nego u pozorištu, to je jedan ozbiljan rad. Ako je to uopšte moguće i pisati? Pa lepše je na sceni, kada napravi
pravite taj projekat i kada dobijate feedback od publike. To je ono zašto mi sve to radimo i zašto živimo. Jel nema posla pa si se odlučila da se baciš u ove poluproducentske vode, možemo tako reći, s obzirom da je tvoja ideja bila? Pa, ja želim da biram uloge. Jel to suština, da? Suština je da ne želim da igram bilo šta i da želim da nekako napravim izbor i da na taj način vodim svoju karijeru. I to je zapravo... Je li to luksus danas u Srbiji konkretno? Pa to nije luksus kada se odlučite da se ne bavite samo glumom. Ja se ne bavim samo glumom, radim više stvari i zbog toga mogu sebi da priuštim da biram uloge. I da svoju karijeru gradim na taj način, da ne moram, eto, ako možemo tako da kažemo, da snimam ove serije od 100 epizoda. To još pre 13 godina sam odlučila, nakon hrvatske serije Najbolje godine, da to više neću da radim. Ali ti je to naporno, to je fabrika, nama često dolaze glumci i te serije su najgledanije i na našoj televiziji. Međutim, to je fabrika, tako sve kaže. Jeste, to je fabrika i nemam ništa protiv. To svako ima, mislim, to ima svoju publiku, ljudi to vole. Ali ja želim da ipak nekako više igram na filmu, u pozorištu i po nekoj dobroj seriji. Ana klima glavu. Da, Ana se slaže, je li tako, Ana? Pa dobro, da. Mislim, moj put je u suštini takav. Nekako su me ljudi tako doživljavali od kad sam krenula da radim moj posao i ja sam svojom pozicijom u mom poslu zadovoljna i jako takva pozicija nosi sa sobom često egzistencijalne probleme, ali nosi nekako poštovanje prosto ljudi iz posla. Znači, eto, imam za ovih 20 godina nekako put koji jeste za poštovanje u smislu da su to stvari u kojima sam igrala, a koje bih i sama volela da gledam, ljudi sa kojima sam želela da sarađujem, ljudi, ne znam, čak i filmski reditelji, to koji su nekakvi poslednji Mohikanci ovde. Za mene je to moj posao i ljubav prema mom poslu. Pa eto, čak i u situaciji sad kad sam se vratila, kad sam majka dvoje male dece, kada bih mogla da imam dosta izgovora za to da prihvatam, eto, možda neke drugačije stvari, jednostavno ne želim. Želim da ispratim nekako taj put. To je umetnički put. Izvinjam se što ste prekidam, ali to je put umetnice. Eto, meni je drago. Ana je prava umetnica. Ja ne mogu za sebe to da govorim, ali mislim da jesam. Jer mnogi ljudi ulaze u ovaj posao iz nekih drugih pobuda. To više nije umetnost. To je onda više strada. A dobro, znate kako? Mislim, svako ima prosto svoj put i meni je divno. Ja moram da kažem da je meni mnogo drago što se desila prosto ta hiperprodukcija kod nas, zato što je ona iznedrila s jedne strane i mnogo kvalitetnih stvari, s druge strane dala mogućnost, mi imamo mnogo akademija, imamo mnogo kolega koji godinama ništa ne rade, mnogi su dobili mogućnost da prosto rade svoj posao i zarade. Jednostavno, super je što cveta hiljadu cvetova, svako ima mogućnost da izabere svoj put i to je lepo. Lepo si to rekla. Baš si lepo rekla. Ali moramo da iskomentarišemo i u prethodnih nekoliko meseci, nebrojeno naslovnih strana je bilo o Fakultetu dramskih umetnosti, ali na jako loš način. Znate o čemu govorim. Slučaj Mika Aleksić, pa smo nedavno imali još jedan slučaj seksualnog uznemiravanja. Kako gledate vi na te naslove, uopšte na ta dešavanja i u tom kontekstu tolikog pisanja o Fakultetu dramskih umetnosti? Ja mislim da su mediji preuzeli veliku ulogu, da u svemu tome ne na dobar način i dajte da vidimo šta će biti na kraju. Ja podržavam devojke koje su Milenu Radulović hrabru i ostale devojke. Ti si bila u Mikinom studiju, ali tako? Jesam, bila sam u studiju, ali kako da vam kažem, ja sam i u studiju doživala divne stvari u svom životu i puno sam radila tamo i puno naučila. Podržavam devojke, ali to je sve što ću ja reći. Još jednom da podsjetimo. Ana, je li imaš ti nešto da dodaš? Ne, mislim, osim da apsolutnu podršku pre svega našim koleginicama, da pustimo da se stvari završe, nadajmo se, ja imam poverenje, prosto, mislim, volela bih da imam poverenje u pravne institucije, prosto da se stvari završe na najbolji mogući način i da oni koji su već preživeli velike traume ne budu dalje traumatizovani bilo kakvim čerečenjem medijskim, koji mislim da je sulud. S druge strane, ono što je jako bitno je da Mika Aleksić nema nikakve veze sa Fakultetom dramskih umetnosti. Apsolutno. A to se nekako dovelo u vezu, odnosno zbog njegove supruge. Nažalost, mislim, mi smo završili taj fakultet i mogu da kažem da mi na tom fakultetu nismo imali nikakvo negativno iskustvo. Studirali smo kod jednog od posljednjih Mohikanaca, velikih tog fakulteta, kod profesora Predraga Bajčetića, koji je bio i veliki profesor i kasnije i naš veliki prijatelj. Mi negativno iskustvo nismo imali. Kogod ga ima, treba sa tim da izađe i ima našu apsolutnu podršku i da pravne institucije rade svoj posao, da se zaštite žrtve, a zaštitit će se najbolje ako se dalje ne čereče tamo gde mesto tome
Nije. Ajde da završimo na najlepši mogući način. Najavimo premijeru u subotu još jednom. Katarina? Subota, predstava Zaboravljene u Teatru Vuk u okviru Belefa. U 20 sati čekamo vas, dođite. To je komad sa pevanjem o našim srpskim i američkim heroinama. I eto, hoćeš ti nešto, Aniste, da dodaš? Čekamo svi sa novim projektima. Da. Pa eto, čekamo, ali eto, pre svega pozivamo ove ljude na ovu predstavu. Mislim, znamo da je leto, ovaj, polovina je leta, ali to je zatvaranje ovaj, Belefa. Ono što tako je sigurno da ćemo ovaj, tu predstavu igrati od jeseni i da ćemo verovatno nekako, kada krene sljedeća sezona, pokušati da napravimo i jednu premijeru ovaj, na početku sljedeće sezone za sve one koji nisu bili ovaj, sada u mogućnosti da budu tu i eto da na nekako na najbolji mogući način ovaj, odamo našu počast i našu posvetu onima koji su to zaslužili, a nekako smo se o njih ogrešili. Da. Zaboravljene, da. Da. Hvala vam mnogo.